Kada već gospodin Tošiću spominjete pravilnik, kako je on rađen, ko je se u njemu u izradi učestvovao? Da, pravilnik se radi zbog pridruživanja Evropskoj uniji, s obzirom da je tu u poglavlju o hrani, Srbija treba da definiše koji su tradicionalni proizvodi Srbije i te neke tradicionalne proizvode da stavi u legalne okvire. Pravilnik se radi možda 2-3 godine, finansiran je od strane FAO, Organizacije za hranu i Evropske banke za obnovu i razvoj, članovi ministarstva uprave, uprave veterine i mi smo imali, u stvari država imala obavezu da u svu to uključi i predstavnike proizvodjača tradicionalnih proizvoda. Mene su zvali iz ministarstva i ja sam bio predstavnik proizvodjača peglane kobasice. Pre nekih 3 godina smo išli u obilazak radionica u Austriji, nedelju dana smo imali studijsko putovanje gde smo videli kako sve to funkcioniše, obišli smo poljoprivrednu komoru Austrije, sve te proizvodjače i upoznali se sa njihovim pravilnicima. Pravilnik je rađen po austrijskom modelu i mađarskom modelu, posle toga smo imali nekoliko radionica gde smo usaglašavali sve te stvari, oni su davali svoje predloge iz ministarstva uprave, proizvodjači svoje. Ja mogu da kažem da sam ponosan na činjenicu da smo uspeli, konkretno, s obzirom da sam bio predstavnik proizvodjača peglane kobasice, da uvrstimo da mogućnost da proizvodjači peglane kobasice imaju to što je kod nas po tradiciji, imaju mogućnost da se stoku otkupljuju. Koje uslove treba da ispune proizvodjači? Uslovi su definisani u pravilniku i bit će izdati vodiči za sve to, tako da je to veoma, ipak i malo šire, ne može da se reći u jednoj rečenici, ali je bitno da u Austriji proizvodjači, to im ima dodatna delatnost i oni samo mogu da prerađuju stoku koju sami proizvedu. Ovde peglan se po tradiciji radi, jedni su proizvodjači stoke, a drugi su prerađivači. Mi smo uspeli da nametnemo Ministarstvo poljoprivrede da i oni to uvrste u pravilnik, da proizvodjači peglane kobasice mogu da otkupljuju stoku. To znači da ne moramo da čuvamo stoku, drugi će da čuvaju, mi ćemo da prerađujemo i to je jedan, mogu da kažem, uspeh veoma. Jer kasnije bi bilo veoma problem, kada mi uđemo u Evropsku uniju, taj pravilnik će biti kompatibilan i bit će primenjiv sa Evropskom unijom. Da bi vi želi da izmenite pravilnik, morate da tražite saglasnost svih zemalja članice, tako da je prosto nemoguće kasnije neke odredbe i neke članove zakona toga menjati.